Od svega što se dešava, sad pronađemo našu mačku koji udari u auto. Ne znam kako sam prvo video, mislim da koska viri, ali ne viri koska, nego odijem jedan antibiotik i sad ću da uzmem iz prve pomoći gazu. Treba da kupim jod koji suši ranu, hidrogen peroksid imamo. Novca nemam da nosim kod veterinara, jer smo nosili krilata prošle godine. Kad imamo mači u hugu, pa smo se tu istrošili. A pored svega što se dešava, sad i ova. Sreća što sve kad sam pogledao maci nogu, ne viruje koska, nego... Ne viruje koska, nego... Meso samo se odvojilo. Kako bih vam objasnio, vidjet ćete. Pa za sve vas koji ste gadljivi, nemojte gledati nastavak videa. A za sve vas koji želite da vidite na kraju šta će biti, gledajte. S obzirom na sve rečeno u prošlom videu i u privatnim videima koji stoje, jednostavno, verujte mi ljudi, jedva imamo novca da preživimo ili jedemo, što bi se reklo. A gledao sam te amputacije i sve to nešto 15-20 hiljada, iskreno 15 hiljada imam u novčaniku. Pa, s obzirom na to, cicko će biti sterilisan, više da ne luta. Idem da mu kupim odgovarajuće antibiotike, koje ću sam njemu davati. Nogu šampu ćemo mu mi previjati i čistiti. Sad ću da mu dam nešto za smirenje na svoju ruku. Ako sad vi hoćete da me blatite zbog toga, slobodno, ali ja volim svoju macu. A s obzirom da nemam novca da nosim tamo sada i operišu i to, mi ćemo probati, imamo 2000 dinara, gazu, antibiotik neki, ne krile, antibiotik neki, dobit će nešto za smirenje. Malo ćemo... imam jedan bensendin, to ću da manje od četvrtine, znači da pola ćemo dati da malo odmara, da se opusti. Dobit će brufen, u mleko, sve to, zajedno sa antibiotikom sada. Evo ga, ovo je bensendin, maca će dobiti ovaj deo, ne može ništa da je fali od bensendina, može samo da se opusti. Čak i neće dobiti ovo parče ovde, nego i manje od toga, i dobit će malo ovog antibiotika u mleko ili jogurt. Ćemo da sredimo. Mari, beš tamo! Krile! Beš tamo! Begaj! Pusti ga dole. Sad ću da vam pokažem cicika. Sad, vi koji ste gadljivi, nemojte da gledate. Prvo što ću ovde da uradim, jeste to da izvadim iz ove rane. Imamo drvo jedno ovde, koje vidite, rana nije duboka, počelo je već da mu meso se osjeti onako da smrducka, jer je bio, ovo mu se desilo, ja mislim, juče, sinoć, napolje je toplo, krvarenja nema, znači nisu arterije neke povređene. Prvo ćemo da mu izvadimo ovo drvo odavde i onda ćemo da ga previjemo. Dobre cicke, onda ćemo da ga previjemo i ovo ćemo da mu zatvorimo. Kupit ćemo jod i dobit ćete antibiotike potrebne, kako ne bi dobio da, i hidrogen, čistit ćemo mu rano. Jeste da izgleda strašno, ali ja se nadam da ćemo uspeti nešto da uradimo. Ovde sam stavio malo ovog leka za upale i to. I stavili smo mu jedan bensendin da se malo iskulira, da se smiri. Kako bi mu na kraju stavili nešto preko glavi ostalo, da mu stavimo joda, hidrogena, što će ga peći za nastavak. Sad ćemo na ovo da stavimo malo jogurta ili paštete. Ja ću staviti malo jogurta i paštete da malo to on pojede. Tako, da ne oseti. Ćemo da izmešamo malo
Ćemo da mu stavimo paštete malo tu da ga primami da pojede. I onda ću, sad ću da odem odmah po jod. U stvari da ćemo mu ribe. Da ćemo da mu damo ribu zajedno s ovim jogurtom. Da pojede. Mnogo sam se uplašio kad sam video ranu, mislio sam da mu koska viri. Ali s obzirom da je ovakva situacija, može se očistiti i rešiti. Morat će se previje svaki dan, da se čisti. Dobar je, vidite da može čak i da stoji. Može da stoji, da. Ali njega to boli, to će da se inficira ako ne dobije antibiotike koje sam mu dao. Malo leka za smirenje. Sad ćemo da mu damo još ribe da jede. Zadimo još 2-3 kašikice. Dobije snage jer će sada bude gladan od bencendina. A imamo hidrogen. Uzeli smo gaze iz prve pomoći, ove tufere za onaj šminkanje, to ćemo također koristiti. Ovo će ga peći boleti, pa u svakom slučaju vidimo se u nastavku. Njega je još juče udario auto, kad sam vidio da je prljav. Dobio jedan blufen, dobio je leg za smirenje, leg za bolove i leg za infekciju. Sad ćemo da mu moram sa ovom da izvadim, ima drce jedno tamo smo videli. I onda čekamo da stigne jod. I onda ćemo da mu čistimo ranu. Prvo ćemo sa hidrogenom, morat ćemo da ga umotamo u nešto da se ne opire. Jer hidrogen će ga peći, hidrogen takođe i ne zatvara ranu, više i otvara kada čisti, ali čisti super. Nakon toga ćemo usipati jod i onda ćemo previjati ranu, sve dok mu to ne zaraste. Pa, Bože pomozi što bi se reklo. Ja verujem da ćemo biti dobro, s obzirom da mu rana jeste onako užasna. Nije neizlečiva. Sad je ovde dobio lek za bolove. Tako, Cicko? On čak i stoji na ovu nogu i može da šeta, ali ima očiglednu ranu koja je otvorena. Da. On je tu sad pojeo lek. Evo, Cicko, joj da pa... Daj mi još da jede. Nek se najede. Ajde, pa će se ovo da papas. Papaj, Cicko. Čim on je ovdje dobije. Sada ga i lupa na apetit jer sam mu dao malo bencendina. Ne se najede, onda će nam biti lakše. Dao sam mu oko... pola miligrama bencendina. Da, malo da se smiri od traume, jer čak i od mene bežao, kad sam hteo da ga uzmem. Da ti je na kraju dao da... Da. Bio je ispod jelke, vamo. Da, kad sam ga zvao, prvo se sakrio, onda krenuo da izlazi i bukvalno smo videli nogu kako malo šepa. Da. Biće on dobro. Sad ćemo da ga ostavimo da se odmori dok ne stigne jod i ostalo za čišćenje. Izvadit ću mu sa pincetom, sad kad bude završio sa hasa sa pincetom, ima ono drce što ste videli.
pincetu ćemo sterilisati i onda ćemo samo to drvce što mu se zalepilo od jelke, ja mislim, ili nečega uranije. I onda ćemo te krenuti da čistimo sve to. Morat ćemo da guvijemo u peškir. Evo, tu je ovo. To ćemo guviti i onda ćemo da ga previjamo. Ja ću ga držat, a ti vas. No, nema šta da se to čupao, samo se zalepilo. Jer kad budemo sad čistili i stavili zavoj, to će krenuti da ovaj se zatvara. Dobro, da ne trza, ja ću mu držat nogu da ne trza nogu. Kad bi imali crviće da mu stavimo tu da pojedu, ako ima mrtvog mesa, jer on je da se ovo mrtvo meso, ali nemamo. Da ti je narodni lek za trulo meso. Ne miriše po trulome, nego kao da je friško. Pa friško je. Evo, miriše na frišku crkotinu, brat. Na frišku ranu. Friška rana. Da, on preko noći. Čuti, bre! Pametan čičko. Ne dižu se njemno. To sam ja, čičko. Vidi, tegli se. Ajde. Ja sad da vidim gde je ta iglica. Evo mu drvo, vidim. Evo vidite drvo. Sveža rana. Sad čekajmo još 40 minuta da ga malo ošamuti pensendin. E, to će. Neka legne, neko odmara, a ono dvoje neću tamo. Da ne ometaju. Ej, šta je to? Da. Čudno da nije, vi na kameri vidite ovo mnogo gore nego što izgleda, ali čudno da nije otečeno, što je dobro, nije se inficiralo, ali mora da se čisti. Dobro kad smo na, dobro kad si na vreme vidio to. Dobro, cicko. Pustit ćemo ga sad malo da odmori i onda ga previjamo. On se tuko. Ali nemoguće da ga pregazi auto i da samo sad kulira. Negdje se on tako dobro zarezao. Negdje, ili ga je neko bacio na nešto oštro. Ne znam, ovo ovde što ima na bradi, to mu je krv bila onda, izgleda ovo tu prljavo. Nije, ovo je crno. Ovo je crno. Sve... Da, sveža rana. Sredit ćemo to, cicko, nije problem. Samo ovo moramo da ti stisnemo nazad unutra i da ti to zaraste. Čekaj. I nema van. Ne, nosim ga da mu seku jaja. A da... Spavaj to, cicko, odmori. Vidio, ni na glavu ima. Da, on njega udari auto, brate. Ovo meni više izgleda od borbi, ovo, to na glavi. Tako mačka sa zadnjim. Zabrini se. Ovo. Da je upaljač. Upali ga.
Ono što mu se zgrušila krv. Tako. Noga. Otišla je unutra. Pametan cicko. Pametan cicko. Pametan. Pametan. A sad ćemo da mu stavimo hidrogen odmah. Sad ćeš morati da ga držiš, ba. Sad će da rita. Ujmu ovaj prednje šape samo i glavu. Ja ću da mu špricnem. Čekaj. I onda ga pustiš. Sad samo mene puste da ja napravim svoj ritual, ovako. Tako. Sam držim je ovako njegovu šapu, van. E tako. E tako. Šta god da se desi, samo ga drži, dobro? Ne znam. Nemoj da me direš nogu, pusti mu nogu. Evo je vode malo. Samo ga pusti. Dobar cicko. Dobar cicko, dobro. Pusti ga, pusti ga. Dobro je. Pusti ga sad. Dobro je. Pusti ga, pusti ga, pusti ga, pusti ga, pusti ga. Cicko jako opasan mačak, što bi rekao tata Boris, mačor, mačorčina. Ovaj, kad sam mu stavio sad hidrogen, ovaj, uopšte nije mario puno. Tako sam mu i duvao u ranu, ovaj, da ga ne peče, ali izdržao, nije se ovaj, opirao. Stavili smo mu jedan tufer, isprali smo dobro sa hidrogenom, verujem da sam potrošio pola hidrogena. Ovaj, stavili smo mu gazu, taj tufer i selo te preko da to malo drži stisne. Nisam tao da pretegnem sad jer će morati iščišćenje da ide još jednom sa jodom. Ovaj, danas, pa ćemo sutra da ponovimo čišćenje sa jodom, to je prvo hidrogen pa jod koji zatvori i skuplja ranu. Spavaj, cicko. Spavaj. Ajde, lajava. Dobro, dobar dan, ljudi. Za ceo snimak pre ovoga, ako želite da vidite ranu od cicka, možete. Koju terapiju smo mu dali, kako smo mu operisali nogu, lekove, anestezije, antibiotike i ovaj, sve potrebno da čak je dobio nešto i za smirenje, za bolove, to i za, što sam rekao, za ovaj, dezinfekciju. Sad smo mu preveli ranu po drugi put. Kao da razume da je povređen. Može da šeta, noga mu nije ovaj slomljena, već ima... Ja sam prvo mislio da mu koska viri. A, bravo, cicko. Da mu koska viri, međutim, ne viri mu koska, nego meso. Evo ga cicko, ćao cicko, ne pokaži nam tu nogu, neće, ali šeta kao što vidite. Dobio mnogo da jede, tako toliko da ne želi ni da jede. Ovde se ne primećuje gnoj i rana ne smrdi, inače ovo je jod i ostalo.
Ovo mu je sad treće previjanje ide. Oprao sam mu nogu hidrogen peroksid. Pa ćemo da mu još jednu nogu operemo u ovaj vodu sad. I onda ćemo još jednom hidrogen peroksid i onda ćemo opet jod. Vidjet ćete ranu na početku kako je izgledala otvorena, a sad ćete vidjeti ranu zatvorenu. Takođe, s obzirom da nismo vezali ovaj ranu samo sa ovim, nego dodatno zalepili selotepom, što i nije najbolje, jer selotep ovaj, znoji se, mačka toploti, stvara se dodatna vlaga, nije dobro. Sad ćemo bez selotepa, normalno ćemo mu uviti ranu ceo dan danas i kao što sam mu juče jače stegnuo da mu se to meso zalepi, sad je nije dobro što on tamo pobegao, ali dobro. Sad ćemo da mu u toplu vodu, imaš malo sapunice, da ubaciš. Ovaj, sad ćemo u vodu da mu ubacimo, da mu držimo malo ovaj nogu. Da to malo odradi svoje sa hidrogen peroksidom. Malo samo da dobije. Eto. Takođe i sapun je odličan za rane. Sad ćemo da mu umočimo celu nogu tu i da mu držimo neko vreme da se još to malo propere. Možda i nije bilo najidealnije da se jod stavi juče, jer on zatvara ranu, čisti i tako dalje, da se ne zatvori rana pre nego što se najbolje očisti. Ali u svakom slučaju ništa ne može biti perfektno, pa čak ni ovo. Meni najbitnije da vidim, možda ga navataš? Meni je bitno da vidim cicka da uopšte više ne šepa, nego trči. Tu je ležao ceo dan, napolju je hteo da izađe preko noći, ja mu nisam dao, zato što jebi ga, ovaj, krile, ne, zato što ovaj bi sjeba opet nogu, otvorila bi mu se rana, samo da imamo, stani. Dobro, rana mu i dalje otvorena na ovu stranu, čista je, nije strašna, lepo je meso, ovde se zatvorilo, zatvara se, dobro, drži ga tako još jednom, usipamo hidrogena. Tako da mu to lepo očisti. Unutra u meso, zatvore mu se rana, umočimo nogu unutra malo. Pomogni me malo ti. Dobro. Zato što... Aha, dobro, stani. To radi. On nam cijelu njegovu stražnicu. Slobodno, tako ga drži malo. Pametan cicko. Pametan. Noga moja u vodi. Super. Pametan cicko. Pametan gušo. Da to operemo lepo. Dobro. Izvadi ga. Sad ću morati prekinem snimanje, braćo. Sam obrisao nogu od vode. Rana. Zarasta. Bila je otvorena rana. Imamo sad rane ovde. I sa ove strane malo. Obrisao sam od vode sa peškirom. Sad ću još jednom da mu stavim hidrogen peroksid ovde. Nemamo drugu lampu, pa koristimo telefona odma i snimamo. Ovaj, sad ćemo da sačekamo malo da ovo... Dobro, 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 nećemo da duvamo. Bravo, pametan cicko, pametan, jak. Dobar, dečko, pametan. Super. Zmakni ovu vodu. Dobro. E, sad ćemo da... Spusti ga tu da stane. Tako, pametan cicko, mazi ga po glavi. Čekaj, ljubavi, čekaj. Lezi cicko, lezi, nećemo da diramo sad ništa, lezi cicko. Neće, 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 neće. Moramo odmah da mu zatvaramo, jer mu se otvara. Samo trenutak, sad moramo da mu previjamo. Evo, ako ćemo staviti svetlo da snima. Ovaj, i svetlo da imamo, da vidimo šta se dešava. Da, šapica, ljubi cicka. Ljubi cicka. Super.
Došla lepo rano. Došla kroz rano. E sad ćemo da mu stavimo zavoj. Mu se opet otvore rano kad nema. Samo malo jače stisne. Da. Pametan cicko, najpametniji, najjači mačak Ipo. Mačak Ipo. E sad ovo mu ne skidamo ceo dan. Da mu budemo skinuli, ne smemo da ga pustimo do točkara, da mu se opet treba natvori. Jer nema konca. Eto. Kako si opasan cicko, bre, bogati. Pa ti si najopasniji mačak ikada. Ne boli te ni hidrogen, ja se plašim hidrogen da stavim, a ti samo bi da prcaš. I sa ovakvom nogom, lele. Znam, cicko, eto, gotovo. Da. Trenutak. E, okreni ga ovako malo da mu uz nogu sipam, da mu curi unutra. Uđi duboko. Super. E, tako. Čekaj sad da mu stavimo još jednu gazu. I tufa. Ne, cicko, ne. To grebo. Nema vez. Mogu. Sečem. Čekaj, cicko, bogati. Moraš da imaš sada ovu džombicu. Pametan, cicko. Pametan mačak. Nećemo jako ovdje stisnemo da ti nestane krv. E, tako, svi sad koliko nogu imaš veliku, bogati. Bravo, cicko. Bravo, cicko, bravo. Mačak Ipo, bre. Evo, cicko, samo da vežemo. Evo ga. Evo, sad ću te pustiti. Gotovo. Evo ga. Uštam te. Hajde. Hoće da se... Landoš u Lerčinu. Evo ga cicko, dobio povodac, nema više nigde da ide. Normalno šeta. Kupili smo mu tabletice za gliste, ako ima. Verujemo da ima i ovaj povodac da šeta, da može da kaka. Ovo mu ranjena noga od joda je sve prljavo, ali može normalno da šeta. Nije mu oteklo to šapom? Nije, gledao sam danas, šapom uopšte nije otečeno. Da nismo videli na vreme, verujem da bi mu oteklo. Ovo je Ata postao veterinar. Vidiš da nije nomoran? Sve sam mu ja sredio pincetom, sam mu vadio drvo. Oni su gubavi. Ja mislim da je ovo najjača donacija danas. Hvala lepo na ovoj divnoj donaciji. Da, Krilo, ti se sviđa donacija? E, imamo kravate da prodamo. Ko hoće da kupi, evo, specijalna cena, 1000 dinara komad, italijanska. Sila. Pokažemo donaciju, braću. O, vidite pičice, jao, šta su mehkane i sočne. Ja malo sprdam u komšije. Da to radite? Ćao bre, zezam se. Testiramo ovog mangupa da imamo kako će da reaguje na ljude. Svako ko prođe on lajko blesa, pa malo ga treniram da bude normalan.
Iškrile. Tako, pametan, budi dobar. Ajme nazad. Ne, ej! Jejičko. Celu noć radio mjau mjau. Nisam mogli da spavam. Da. Koliko usta imaš velika. Dobro jutro. Imamo nokte. Kolike nokte ima cicko. Cicko star. Kaži ti ljudima kako si imao nogu, sve u rane, sve meso ispadalo, pa da, nisi mogao da šetaš. Smo te spasili. Jeste, jeste. Daj da vidimo tu nogu sad. Daj. Pa digni malo. O, nećeš da nam pokažeš sad. Da. Evo vam kiša, led. Malo doladi. I ovaj vrata otvorena. Pozi, au. Gaziš me, kada. Da, kiša pada. Svoli cicku. Hajde. Gdje hoćeš da ti to staneš? Tu dole? Hajde, svoli. Hajde. Papaj. Da budiš debel mačak, da možeš tamo da ih rešiš sve. Šta, nećeš da jedeš? Pa kako to sad? Evo ti cicko. Ne možeš tu na stolicu, ajde cicko, dođi. Ajde tu. Ajde, evo ti, vidi. Uzmi ribu. Uzmi ribu. Da, uzmi ribu. Kad smo pustili prvi put u nedelju dana, juče napolje sinoć, i vratio se. Vidimo da nema nikakvih problema. Nisam primetio da li se tukao. Nije. Nije, a? Gde je cicko? Pametan cicko, došao je bezbedno kući. Rekao sam cicko, juče možeš napolje, ako se budeš pazio. Da će dobiti tableticu. Progutaj. Si probudio? Pametan cicko, pametan let. Šta da dobioš cicko, zato što je probudio tabletu. Evo cicko, evo ti.